Za izradu krovnog dokumenta razvoja Pirota za narednih 7 godina formirani su koordinacioni tim i radne grupe po definisanim prioritetnim oblastima. Prioriteti su znači najpre unapređenje javne uprave, unapređenje društvene delatnosti, infrastruktura i životna sredina i naravno privredni razvoj. Uradili smo te SWOT analize, znači po oblastima, definisali prioritetne projekte, još uvek je to znači radna verzija, ali znači kad bude finalna verzija nacrta ovog dokumenta, on će svakako biti dostupan javnosti na komentar u vidu javne rasprave i na kraju naravno Skupština je ta koja daje saglasnost na ovaj dokument. Održano je najpre nekoliko sastanaka uživo, ali se zbog pandemije sada održavaju online. Moram da priznam da je mnogo otežavajuća ova okolnost, znači nema zamene za živi kontakt i živu diskusiju, bez obzira na modernu tehnologiju i to znatno usporava izradu ovog dokumenta. Odluka o izradi plana usvojena je na sednici Pirotske skupštine u oktobru. Rok za izradu ovog dokumenta je 8 meseci.